I pošto mi ljudi dobrodošli na novi video. Danas igramo Clash Royale. Odmah ćemo da uđemo u meč. Zato što neću da odugovlačim. Bacit ćemo ovdje Flying Machine i ovdje musketara. Ne, ladno. Zapovat ću ovdje. Goblin Cage. Zaustavi Barbarian se. Ne. Stani. Moram Peku tu da stavim. Nećeš. Ajde Peka. Bori se za život. Ajde. Kako je musketar mogu nešto taver. Bacamo Flying Machine. Kako god se već zove. Stavljamo Vankiru. Ajde. Ne. Ne, nisam dobro zepo. Joj, zezno sam zep. Sad ide musketar. Ovdje bacam Peku. Ne. Barbarian si glupi. Ne, Marti, Barbarian si. Tu. Bravo, Peka, majstore. Ne, izgubio sam ljudi. GG. Nije GG. Tu. Sad jeste GG. Osim ako, kako se zove, Vankira ne ubije ovog. Zep. Tu. Bravo, King Tower, ubi. Tu, majstore. Bacamo Wizarda ovamo. Ne, gotovo. Idemo. Ajmo. Trči Peka. Trči za život. Tu. Dobre, tu. Ne. Ne, ljudi. Tu. Ajde, Wizard, sejvaj me. Sejvaj me, Wizard. Tu. Ne, gotovo. Na devet, ladno. Ma gotovo. Gotovo, ljudi. Idemo. Na 9 sam ostao. Idemo. Na 9 sam ostao. I nije me uspeo pobediti. Idemo. Sada. Da li da potrošim gemove na ovo? Pišite mi dole u komentarima za sljedeći video da li da potrošim gemove na to. I sad idemo u novi game. Odmah bacamo Flying Machine i mini Peku. Napadamo s obje strane odmah sa starta. Ne, lik je bacio Peku i, to jest mini Peku i Vankiru. Mrtva Vankira, koliko me ona nervira, majko mila. Hajde. GG. No. Ne. Ajde, Wizard. Porokaj. Zep. Ne može mi ništa. Sada, šta ćemo da bacimo? Flying Machine ovdje za ovog Šreka, glupavog, debelog, smrdljivog. Nije mogu prići taveru. Flying Machine sada pucao je. Pucao je onaj taveran. Više ne puca. Ljudi, izvinjam se.
Malo nešto mi je u mozgu. Šalim se. Ne, mrtva vampira. Oj. Moram brzo zepujem. Ajde. Zepuj. Dobri. Ne, gotov mi je taver. Nemam ništa, bacim se, odbranim. Kraj, gotov taver. Joj. To je to. Ajde, bacaj Golden Cage. Gotov taver. Bye. Gotov sam. Bacao mini peku da napada, znam da sam glup. Nemam drugog izbora. Jedino da uništi onaj taver i to je to. Zašto on napada? I ladno mi baci mini peku. Znači ovo je retard mrtvi. Izvinjavam se ljudi. Pobesneo sam. Zepuj to brže. To je to. Bacam Goblin Cage. Ajde. Baci peku tamo. Nek se ovaj Shreking bori. Samo nek peka ode tamo i uništi taj taver jednom. To, hvala Bogu. Aj sad. Ja. GG's. Gotovo. Zepuj to. Ajde uništi vampiru. Ljudi, nisam uspeo ovu da pobedim. Zato što mi je lik bacio Barbarian. Ne, šta mi je bacio? Ne znam šta mi je bacio. Ali Barbariansi su još mi. Onaj, šta je već? Čekaj, da vidim kako se zove to. Di je? Ako ga ja imam. Nisu ovi Barbariansi. Ne znam, neke Barbarianse mi je bacio na glavni taver koji mi je bio low. I onda je bacio mini peku i onda mi je srušio taver i gotovo. Idemo u drugu rundu, test treću. Kristal, kobra i dolar. Sad idemo kontra. Znači mijenjamo Flying Machine. Ne, nemoj me zezati. Peka je tu uništi iz prve. Ne da zepujem. Ne, slučajno sam bacio zep. Nisam ni nisam ni obratio pažnju. Evo, ovo mi je bacio. To što sad ide. To mi je bacio. I Barbarian si mi uništili taver i završili me. Ne, ladno će mi uništiti. Daj, ovo je nemoguće. To je moguće, zato što sam glup. Ne znam. Ne, Knight. Daj, nemoj me zezati. Sad ću ja baciti ovdje Goblin Cage. I da zepujem. Ne tu da zepujem, druže. Slučajno sam tu zepovao. Ovo je low. Neće moći doći tamo. Ne. Pa u musketara se zaleti. A ne može to na tavere ide. What the hell? Ne, neće mi uništi taver. GG. Dobar sam. Idemo. Ajde, Wizard. Ajmo. Wizard. To. Još jedan hit. To. Ajmo. Bacaj peku. Dobre, ajmo. Ne peka, ne tamo, ne na glavni taver. Sam ne idi na glavni taver. Ma. Ovo je ništa ne sluša. Ne, zepuj to. Ovo zepuj. Ne, šta mi je lik bacio? Ovo je neverovatno. Elektrospirit mi je bacio ako je to on. Ladno mi je lik elektrospirita bacio. Nemoguće. Ne, gotov sam. Lik mi je ladno elektrospirita bacio. I uništio mi drugi taver.
Zepovat ću to. Koji ludaci. Evo, 5 elektrospirit, ovo je nemoguće. Moram brzo baciti nešto. Wizarda tamo. Ne, mene neko zaza. Neće se tamo zaletati. Nećeš se tamo zaletati. Ne, druže. Ne, gotovo. Daj, 64 mu je ostalo na drugom taveru. I da nije tu Knight bio i da Wizard nije bio low. Išao bi na, šta je već ono, tiebreaker. Da, ovo je nemoguće. Idemo da odigramo. Idemo još jednu. Bacamo tu Wizarda. Ovdje musketar. Šta je ovo? Ne. Zep. Wizard mrtvi. Nećeš. Nema. Šta je ovo? Neki. Ne znam ni ja šta su. Ne, one shot ga je. What? Ajde, brže, majku ti. Ajde. Nema elektrospirit više da prođe. Ne može. Ne. Zep. Ajde, brže. Tu. Vidio. Dobro. Musketar je gotov. Ne. What? Sad će ga moj mini peka one shotati. Tuf. One shot. Bye. Ne, mrtvi Wizard. Ja Wizarda nisam bacio. Ne znam ni ja, druže. Od početka meča ga nisam bacio. Ovo mi je prvo bacanje i odmah će ga ubiti ovaj mrtvi. Njegov crvendač. Bravo! Gianta nisam ni jednom bacio u ovih koliko gameova sam odigrao, druže. Ne! Morat ću oboje da se zepujem. Ovaj Knight krenuo da udari i ja ga zepujem. Znači u momentumu... Ja, daj, druže. Jedino Wizard... Ne, može ni Wizard da mi izvuče, ja sam gotov. Ne, može ni Wizard da mi izvuče. Ma, ovo je moj kraj. Znači, ovo... Ne, ovaj mali. Ovo ću bipovati. Ma ne, gotovo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aj, samo se završi ovaj meč. Ne mogu više. I ljudi, izgubili smo i ovaj meč. Pa sam... Nisam izgubio trofej. To je to. I dalje imam 1300. Ako sam pogodio. Sad ćemo da vidimo. Jeste. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obavezno udarite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav.